Na bucinom salašu nadomak Temerina sve miriše na neka stara vremena. I krov pokriven trskom, i rustične ograde, i mnoštvo životinja. A ipak reč je o novim objektima koje je porodica Kleiner podigla najpre za svoje zadovoljstvo, a potom i za potrebe posla u koji su ušli potpuno neplanirano. Nas je dovela ovaj porodica da se izdvojimo iz centra. Imamo troje dece i eto, ko što kažu, da ovaj malo mir vikendom, da budemo porodični, malo roštijamo i tako. Međutim, ovaj, posle toga to smo mi poljoprivredno gazdinstvo otvorili, pa na sve to od poljoprivrednog gazdinstva smo došli na ideju da otvorimo restoran. U početku ideja je bila da se otvori samo restoran koji bi nudio tradicionalne vojvođanske delikatese, a onda, kao kad se raspara pletivo, posao je vukao i u druge poduhvate, čiji je glavni cilj bio da privuku goste i da ih što duže zadrže na imanju. Salaš je u starinskome napravljeno sa trskom pa sa tim nekim lukovima. Uglavnom, znači, sve to podsjeća na neko, ne znam, 20. veka otprilike ili čak i ranije. A sve ovo ostalo, znači, malo smo ga modernizovali, tako da kažem, ali svakako u svakom segmentu na salašu se osjeća taj duh. Znači, ima i zoološki vrt. Mi imamo naš privatni zoološki vrt gde ima isto, znači, životinje koji već više niko ih ne gaji. To su podolska goveda, ne znam, mangalice, vjetnamske svinje. I sve to, znači, počeš i od kapije do zadnje kapije, znači, svugde nađe se nešto što podsjeća ljude na dečije doba, na, ne znam, znači, za stare ljude koji ovaj, znači, imaju jako lep ambijent za sve to, da uživaju i da se sete nekih stvari koji su zaboravili. Tako smo je napravili da ljudi kad dođu da ne moraju da žure. Znači, imaju i šta i da vide i, hvala Bogu, ima i lepo i da ručaju ili da večeraju, ali opet imaju malo da prošetaju, da vide stvari i svakako ovaj, ljudi mnogo duže mogu da se zadržaju nego u nekom bilo kojem restoranu. Na Bucinom salašu veliku pažnju posvećuju deci i njihovim potrebama, jer dok su klinci mirni i okupirani raznim seoskim sadržajima, njihovi roditelji mogu da uživaju prijatnom vikendu provedenom u prirodi. Imamo konje, da, to uglavnom više u tom nekom zoološkom vrtu, ima ponike, imamo magarce, imamo lipicanere, imamo trkačke konje. Imamo letos, uglavnom radimo konjički klub, dolazi kod nas i budu deca do dve nedelje tu, pa uče da jašu, pa ne znam, fijakerom se vozaju. Uglavnom, ovaj, ima za decu svašta nešto. I igraonica se sad pravi, sad trenutno smo počeli da ga gradimo, da odvojimo malo, ko što kažu, financije za tu decu, zato što deca kad dođu, znači, oni moraju da se zanimaju sa nečim. Tako da radimo ljuljaške, tobogane, nešto ćemo da stvorimo. Sav taj napor da se gostima pruži nešto više od punog stomaka i tekako se isplatio. Jer u ovu oazu mira sve više dolaze i đačke ekskurzije. Čak 10 do 15 autobusa sa gradskom decom mesečno dođe da vidi u kakvom su ambijentu živeli i radili Bačani u ranom 20. veku. Kada je naša ekipa došla na Bucin salaš, oblačno vreme nije bilo primamljivo za izlazak u prirodu, te nije bilo gostiju. Pa su se vlasnici i čak 30 radnika koji stalno ili povremeno rade ovde posvetili uređivanju imanja. Vikendom je situacija potpuno drugačija. Vikendom bude jako puno sveta, zato što vikend je za narod, znači, oni odmaraju i sa decom žele da izađu. Tako da subotom i nedeljom je nenormalna gužva. Znači, čak se mora ovaj najaviti za stolove i za rezervacije, se primaju već, eto, dve godine, koji nismo ni mi znali da će to tako biti, ali ovaj radnim danima ne. I kad je ovako tmurno vreme, onda ljudi opet nisu baš za izlazak. Iako je život ove temerinske porodice sada potpuno drugačiji od onog što su zamišljali i planirali pre 7 godina, ipak nemaju razloga da se žale, jer u Bucinom salašu vide dugoročnu i životnu i radnu perspektivu za sve članove domaćinstva, pa i za komšije koji ih snabdevaju brojnim namirnicama za restoran. Ne kajem se, čak i moju decu usmeravamo na sve ovo. Znači, neko će ići u turizam, jedno dete, drugo dete pohađa već školu za kuvara, tako da uopšte nam nije žao, jer zato što koji god čovek ovde se pojavi, svi kažu da je nešto jako lepo i da ima dušu, salaš, tako da sve to nas hrani nekako da idemo dalje, znači da što dublje i dublje, što više da se širimo koliko možemo.
Nije sve pesma na Bucinom salašu, ali je svakako ima, jer za praznike i proslave ovde dođu i bački tamburaši, a za one koji potegnu malo više rakije ili vina, obezbeđen je i smeštaj.